Da radiš, Nina, jelo te pošali stvari. Šta si dobio, Dekijano? Ne znam, sad će otvorati. Uzao sam nam ja vode, ali po jednu sam uzao svakom. Ajde, ajde ti ubaci, možda ubaciš. Sutra zor prodode. Da imamo sutra. Evo, trčim, trčim! Čulej bi, baby! Razmišljam da li sam ostavio tako, da li sam... Brate, ta, da. Tamo će biti veličina, brate, da ne moram da... Late life. Kad sam joj stvari, sad? A? Evo! Au, vidi ovo, brate, nisam. Evo idem, evo. Topina. Hvala na... Jebite nju rešička. Stvarima. Tamo je moja veličina, brate. Sad nova veličina. Nova veličina, brate. Nova tura, nova garnitura. Nova veličina. E, deki, samo kad stigneš... XS. Desi, mi smo pred kraj. Računalicu da ćeš izgubit kim. Ej! Topina. Evo idem! Let me see you. Brate. Ovo ti je Milan. Ovo je ko Milanova jaša, ono. I ka Milanova jakna, da. Brate, isto Milanova jakna. Kao, je, kao Lane mi, kao Dimo se vi. Jeste, majke mi ka Milanova jakna. Da, da, dobro. Au, dobro, evo, brate. Ti voliš taj fazon? Ovo je, brate, topina. Sutra, Julebi baby, brate. Sutra, Julebi baby. Julebi baby. Ajde, stilo. Brutale, brutale. Evo ovaj, brate, pozeraj za slikanje. Matrix, pozeraj, klasičan. Matrix, brate, znači. Matrix, onaj, Blade, brate. Blade, brate, Blade. Kakav pokret. Još samo da, samo da se osunčam da budem Wesley Snipes. Evo da otvorimo tamo. No. Šalim se. Da. Druže. Crnjak, meni treba, brate, sve vodu otporno da šalim. Šalim se. Nije Crnjak, nekako. Evo, još jedan put ću ponovi, hvala moji, nova. Brate, ja se znam, kada sam se pokupio. Imam moće, sam se pokupio. Šta ti kažu dok sam? Čekaj, život? Ne, ne. Donosi nove boje svakodnevno. Znaš vam neka? Da, da, da. Poruči pesmu sa imenom mojim. A druga, a jaka ti kaže? Na crno. Jaka, brate, sve crno. Odu u bazen, što kaže Karić. Treba mi samo vodootporne stvari. E, to je donji bel. Uuu, pijamica. Čite, na crve crno. Upa, Zara dobila novu kolekciju. E, hvala na stvarima. Jo, sam se pokupio, sve kada inače ne da se veja ovako malo. Nosio bio, brate, što kaže Đedević, ko masni harmonikas. Hvala tamo na slici. Hvala, majka Božija. Dobro, to me malo zoomirala kamera, objektivno. Neće mi ga lava, bro. Majke, Gledaj, kamera tvoju i moju ruku, vidim su da je ista. Od prilike. Pitbull si bio.
Ali Jašica je, vrate... Hvala, molim vas. A, taman, vrati. El. To ti poslali za svaki slučaj da ako ne izgledaš tako mrš upreko telefon. Stara, dobra elčina. Ne, taman, dok ću ostavi. E, veš lepe stvari da bi. O. Stop ovde. Taman moja veličina, možemo da ovo navrenimo. Eto Marko, jo. Znaš kao, evo ti uzmi ti ja ću tebe. Da, pa da te. Top. I šta je ovo? Jakna, onako Milanova. Džoka. Dobra je, vrat. Jakna, klasično kurčenje. Nije se naručila uopšte. Nije naručila, poslali o njeni. Opala Milana. Hvala. E, pa stigli mi stvari. Šta misliš, koga? Ne znam. Jel te je asocirao na nekog? Imaš malo soli da mi daš? Pa ne, ne, a meni, ne znam. Hm? Ne znam kogu da je hvala. Ako je David? Pa ne vjerujem. Pa što mi bilo to? Pa što da radim, kogu da je hvala? Možda i David. Nice. Brate, ali jakna je jebe. A, nju čuvam, brate, za četvrtak. U, sreda, brate. Djeki prelepo. A. Anđela, to je naravno. E, vidi, ja idem tamo, pa ti kad dođeš. Ne poneš.